Bavim se tkanjem, već 15 godina. Zimo sam po projektu tkala ovde u muzeju Podešavlja. Cilj je bio kad dođu turisti da vide kako se tka pirotski ćilim. Kad dođe neki turista, njemu je bilo želje da sedne u srazboj, da vidi kako se izrađuje i da vidi težinu tkanja. Svaki turista je bio oduševljen tkanjem. Bilo je to zanimljivo, znači imala sam razne pitanja, znači kako se tka, kako ide ova boja, kako ide ova šara, bilo je baš lepo. Oni su bili oduševljeni mojim izvedom, to što sam im pokazivala, a bili su čak i pitanjima koje sam imala, ja im davala odgovore. Imala sam jednog dečaka iz Pančeva koji je me pitao, što mnogi me nisu pitali, imala sam tu svaka ćelimerka izveže kako se radi tu i on je me pitao za šta to služi, za šta je ovaj njitelnik, ova letvica, dete od 10 godina, što me niko nije do onda pitao. Koliko je naporno Pa težak je ovaj napraviti jedan ćelim? posao kad jedna tkalja za jedan mesec uradi 1 m2. Nekad bude to i manje, zavisi to od šare i težine ćilima.